Plamen sveće, cveće i tišina kao poslednji pozdrav tragično nastradalima u pucnjavi u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Profesori i zaposleni u niškim osnovnim i srednjim školama su preminulima uputili poslednji pozdrav. Svi preispitujemo, znate, i mi koji radimo u prosveti i uopšte javnost, šta uraditi, šta je rešenje, gde smo pogrešili, ko je kriv. Međutim, svima negde je jasno da se radi o... To su sistemska rešenja. Problemi nisu nastali danas, juče. Jednostavno znamo, svedoci smo unazad decenijama kako se urušavao sistem vrednosti. Teško je nešto što je urušeno sada izgraditi. Dešavanje u našoj zemlji nisu šokirala samo domaću javnost. Mi smo bili veoma šokirani i veoma povređeni, jer znate, ovakve stvari dešavaju se u Americi i u drugim zemljama, ali zapravo mislim da se u Srbiji ovo dešava prvi put. Mislim da su ljudi otkačili, imaju problem sa kojim ne mogu da se nose. Veoma sam šokirana, moje saučešće porodicama. Šta da se kaže, sve je rečeno, nažalost, u negativnom smislu. Mislim da dosta toga treba da se menja, sistem, prvo deca treba što više sa roditeljima na prvo vreme. Jeste sve ovako nemaština, jeste sve ovo jurnjava, ali ipak treba deca na prvo mesto. A veliki broj Nišlija okupio se sinoć na Trgu kralja Milana kako bi poslednji put odao počast tragično preminulima u Beogradu.